Rudnik kolova i cinka Grot u postupku stečaja je od 2005. godine. Tada je zapravo za radnike ovog kolektiva počeo hod po mukama i život u strahu i neizvesnosti. Da je strepnja bila opravdana, potvrdilo je nedavno doneto rešenje o bankrotu. Istim rešenjem poništene su sve akcije izdate od strane stečajnog dužnika AD Grot iz Krive Feje. Inače, stečaj je otvoren rešenjem tadašnjeg trgovinskog suda u Leskovcu ST broj 62/05 dana 21.11.2005. godine. Na ovo rešenje stranke imaju učesnici u postupku, odnosno poverioci i stečajni dužnik imaju pravo žalbe u Privrednom operacionom sudu u Beogradu, a nakon odluke po žalbi, da verovatno u roku od 30 dana, pošto toliki je rok uspostavljeno od strane Privrednog operacionog suda, u kojem roku on uvek donosi odluke u vezi stečaja. Ukoliko apelacioni sud potvrdi rešenje o bankrotu, počeće stečajna prodaja. A to znači utvrđivanje vrednosti, oglašavanje znači te prodaje, utvrđivanje vrednosti celokupne imovine stečajnog dužnika, znači onda prodaja, objavljivanje u svim dnevnim listovima i tako dalje. Nakon ispitivanja svih prijava potraživanja koje će verovatno ponovo biti, znači tu će biti one stare prijave potraživanja, pa će biti nove prijave potraživanja, znači za ceo ovaj period od dana otvaranja stečaja pa sve do dana kada bude pravnosnažno rešenje o bankrotstvu. Pošto je Grot bio u stečaju više od 6 godina, ukoliko apelacioni sud potvrdi rešenje o bankrotstvu, spisak poverilaca će sigurno biti poprilično dug, pa samim tim biće i dosta prijava potraživanja.